10 do 8. Ja sam trenutno na fakultetu, to jest ispred fakulteta. A kasnije idem do Beograda, znate već da je sutra Blogger Fest. Tako da obaveštavaću vas sa festa i pre i posle. Da vidite šta se to dešava. Mislim da će bude jako interesantno. Pa ostanite do kraja. Uskoro sa prvim panelom. Svakako želimo da vam se zahvalimo što ste došli kao i publika, kao učesnici, kao ljubitelji bloga i što ste došli s nama da provedete ovaj dan gde ćete moći da vidite različite panele sa različitim temama. Ukoliko ste već pogledali u programu, onda ste možda i upoznati. Ukoliko niste, ja ću vas voditi ceo dan, znači kroz panel po panel koji će se baviti od bloga koji je posvećen lepoti do bloga koji je posvećen putovanjima, fotografiji, knjigama i svim drugim interesantnim temama, filmu i tako dalje. Imaćemo brojne goste koji su i blogeri sami koji će moći da vam kažu nešto o tome kako je to voditi blog u Srbiji, kako je biti insta bloger, odnosno pre svega voditi blog preko fotografija na Instagramu, da li toga može u Srbiji da se živi, kako to izgleda, da li to donosi neka sponzorstva, neke saradnje sa firmama iz branše u kojoj radite. Nakon panela koje ćete vidjeti, moći ćete da postavljate pitanja blogerima, to je panel 1 na 1 sa blogerima, i moći ćete da postavite ta pitanja ukoliko sami želite da počnete da se bavite panel koji ćemo vidjeti prvi, visual art panel, film panel, book panel, marketing i IT panel, beauty and fashion panel, kao i panel 1 na 1 sa blogerima. U fojevu ćete moći u pauzama da vidite različite sadržaje i štandove nekih naših gostiju i sponzora i da pogledate šta i oni nude. Sada bih pozvala učesnike prvog panela da nam se pridruže i da počnemo razgovor na temu panela broj 1, a to je lifestyle. Znači, dizajn interijera, uradi sam projekti i tome slično. Ja bih poželjela još jednom svima dobrodošlicu na ovaj prvi Blogger Fest, a današnji prvi panel će se baviti temom lifestyle-a, odnosno toga kako blog utiče na svakodnevni život čoveka 21. veka, što bi bila i prva tema, ali bih pre toga zamolila sve naše goste da se predstave i dodat ću mikrofon pa se redom predstavite. Zdravo svima, ja imam tu priliku da se prvi predstavim, tako da moje ime je Predrag Blagojević i ja sam autor bloga Moj dijabec. Sa blogom sam započeo sa radom do prilike neke 2016. godine, početka 2016. godine, i cijela priča je zapravo proistekla iz toga što sam, ja imam dijabetes od svoje 13. godine i našao sam način da prikažem i svetu i svima drugima ono što je potrebno da znaju, kako u Srbiji nije bilo sličnog bloga, zapravo sve to je tako započelo. Na njemu delim sva ona iskustva koja ima svaka osoba sa dijabetesom kroz svakodnevicu. Takođe, u poslednje vreme mogu reći slobodno da blog prerasta i u neku vrstu portala, gde veliki broj ljudi takođe deli svoje priče i sve ono što imaju zajedno sa svima, i sve o svemu mislim da je to jedna onako zdrava priča koja pokazuje svima da je moguće živeti sa dijabetesom, a takođe i ohrabruje sve druge osobe sa dijabetesom da idu dalje i bore se. Hvala. Hvala puno kolegi, ja sam Vladimir, mi predstavljamo, Dragan i ja, Non Stop Fitness, možda ste nas primijetili na nekoliko lokacija u gradu, i ono na čemu sad dosta radimo, kažem, digitalno prisustvo,
ako možemo kažemo da je 2017. Facebook bio dominantan za naše predstavljanje, da imamo neki 34.000 pratilaca, ove godine smo se preusmerili na Instagram i dosta dobijemo novih ljudi, odnosno gledamo da nam to bude glavni kanal komunikacije, pošto je većina naših vježbača, da kažemo, mlađeg uzrasta ili od 25-30, tako da Instagram je, kao što već sami znate, pravi kanal za tako nešto. I naravno pratimo sve ostale mreže, tipa Snapchat ili ostalo što se pojavljaju kao, da kažemo, najava onoga što će se tek dešavati na ovom tržištu. Znamo da je to, kao što i ovaj Blogger Svest, nova stvar, ali svakako će ta situacija doći, odnosno svakako ćemo, kad za Snapchat bude vreme ili kad za, kažem, Instagram još zaživi, mi ćemo biti već prilično prisutni na njemu i gledamo da sadržaj prilagođavamo onome, dakle, svakoj platformi koja jeste, da. Tako da može Dragana malo više o samom fitness segmentu. Hvala. Ja sam Dragana Masnikosa, trener sam u non-stop fitnessu, pored toga sam i yoga instruktor i takmičar u fitnessu. Kao što je Vladimir manje više sve objasnio, mi smo tu i istražujemo šta je to što se traži na tržištu, šta je to što ljudi hoće da vide, da čuju, da mi napišemo, tako da mi smo još uvijek u fazi eksperimentisanja i potražnje za tim šta je to što se traži na tržištu i šta je to što oni žele da čitaju i šta je to što prate i čuvaju na Instagramu i slično. Tako da, nadamo se da ćemo biti od pomoći danas. Hvala. Bravo svima, ja sam Marko Mikić, vlasnik bloga fitwithme.org. Blog je nastao 2014. godine, koji, mislim, u suštini se bavi zdravljem, ishranom, treninzima, skijanjem. Uglavnom gledam da te teme budu teme koje uglavnom ne možda pročitamo negde, nego od ljudi prikupljam pitanja, interesovanje i na osnovu toga pišem. Skoro će peta godina bloga, mislim, u suštini ja sam zadovoljan. Blog je, da kažem, profitabilan indirektno, znači nije direktno, kroz blog me ljudi upoznaju, zovu me, traže savete, dolaze kod mene na treninge, pošto sam i personalni trener, tako da, u suštini, to je to. Hvala. Dobar dan i od mene, ja sam Anita Gornjaković, po struci ekonomista, završila sam marketing i management i marketingom se bavim, evo, već jedno 10 godina. Danas ovde sa vama sam prvenstveno zbog jedne priče koju sam ja pokrenula, a to je Zdrava i srećna beba. Imam svoju Facebook i Instagram stranicu i web stranicu, gde kao majka jedne male devojčice delim recepte i kako lako pripremiti zdravu hranu za svoju bebu, decu, ali i obroke za porodicu. Delim i neka svoja roditeljska iskustva. Cijela priča još uvek nema ni godinu dana, ali prilično se dobro pokazalo, tako da se nadam da će u budućnosti biti priča koja će motivisati sve ljude da se prosto i zdravo hrane, jer nam za to ne treba puno vremena. Hvala mnogo. Pozdrav svima, ja sam Milana Radovanović, vodim blog Sweet Life. Ja bih kroz blog htjela da predstavim da kada postanete majka, imam dve devojčice, hoću da pokažem da se život ne menja nešto mnogo, znači i dalje možete da vodite onaj vaš svakodnevni život, da idete na fitness, ja treniram u non-stop fitnessu, nije reklama. Uz dobru organizaciju sve se može. Hoću da predstavim i to da deci treba malo više zdravije i ishrane uvesti i u suštini to je to. Hvala. Dobar dan svima. Moje ime je Katja. Po zanimanju sam marketing menadžer, a već nekih godinu dana vodim blog Mom Life Magic. Blog je nastao jednostavno iz moje neke želje da kada sam postala mama podelim ta neka svoja iskustva i izazove sa kojima sam se susretala u odgajanju moje bebe. I jednostavno na tom blogu, osim tih nekih svojih, da kažem, izazova i problema i jednostavno tih nekih avantura koje majčinstvo jeste, delim i neke tako svoje savete, odnosno neke trikove kako prevazići te različite izazove, ali od pre možda par meseci sam počela da pozivam i različite stručnjake da budu gosti na ovom blogu, tako da oni pričaju o različitim temama, što vidim da dosta mama prati i to im se u principu dopada. Tako da,
eto, pogledajte ove, možda ako imate decu, možda će vam nešto biti korisno. Hvala. Ja sam Miljana, moj blog je Mami Sap. Pišem o modernom načinu života i o modernom roditeljstvu i o zdravom načinu života. Na engleskom je, jer je ta publika nekako otvorenija i više mogu da doprem do njih sa tim modernim stavovima. Toliko. Moje ime je Stefan Radović, ja sam motivacioni govornik, spiritual teacher, pranik, healer, mnogo toga još, bloger, vloger itd. 2015. godine sam pokrenuo na mom sajtu stefanradović.com blog o kome sam pisao o ličnom rastu i razvoju. To je naišlo na jedan veliki odaziv. Počeo sam tada da snimam, znači na svim mrežama ima, iskoristio sam sve ono što može se iskoristiti u ovom virtualnom, tako reći, svetu. I ljudima sad predstavljam jedan način motivacije, jedan način inspiracije kroz moj život, kroz život, kroz duhovnost i ono što je, ja mislim, potrebno svima nama kao tuširanje je motivacija. Eto, toliko. Dobar dan svima, ja sam dr. Stojenković Boris, stomatolog. I šta sam ja? Ja sam pokušao preko socijalnih mreža da stomatologiju približim ljudima, da, pošto sam odlazak kod stomatologa je vrlo stresan. E sad, nekako sam probao i valjda uspeo da prikažem stomatologiju kao nešto što, da kažem, može da bude interesantno i nije uvek bolno. Inače, i ambasador Jonik iz Četkica, o kojima ćemo pričati posle. Hvala. Kroz različite, dakle, vizuale kojima prenose poruku, dakle, manje se bazira taj rad na samom tekstu. Ovaj panel će voditi naš gost, koji pokušava sada da se smesti. Hvala. Dakle, naš gost Srđan Šveljo, koji će postavljati pitanja panelistima i razgovarati o ovoj specifičnoj vrsti bloga. Naravno, isto važi kao i za prethodni panel, kada diskusija bude gotova, bit će otvoreno vreme za postavljanje pitanja, tako da ukoliko imate neko pitanje, ne oklevajte da po završetku panela i vi postavite neko pitanje učesnicima. Hvala. Jedan, dva, tu smo. Divne su ove fotelje, ne znam ko je sponsor, da ga pozdravimo. Ovo je veliki pozdrav publici. Krećemo sa ovom vrlo zanimljivom temom i drago mi je da je Uroš pozvao mene da budem moderator na ovu temu, s obzirom na sve to što radim u poslednjih 20 godina, tu je mnogo stvari. Ali dobro, neću pričati o sebi. Ono što je zanimljivo jeste uopšte i prisustvo ovih divnih ljudi koji su s moje leve strane. I prvo bih zamolio njih da se predstave i da kažu čime se bave, koji je njihov blog ili koja je već njihova priča. I onda ćemo krenuti sa pitanjima. Test, test, radimo. Zdravo svima, ja sam Nebojša Grujičić, marketing menadžer ispred firme Terplan. To je jedan portal koji se bavi objedinjenjem svih autobuskih prevoznika u Srbiji i šire i koji pokušava da putnicima, to jest ljudima koji su spremni i vole putovanja, da obezbedi što jeftinija putovanja kako na domaćim i međunarodnim destinacijama. Hvala. Zdravo svima, ja sam Mila Durman i ja sam teenage blogerka. Na blogu sam već 2 godine i trudim se da pomažem raznim teenagerima koji tek ulaze u teenage svet i da im dajem neke savete koji će im možda biti jednog dana korisni. I uglavnom to je to što ja radim. Hvala. Dobar dan, moje ime je Nataša Ilić. Neki koji me znaju preko društvenih mreža, znaju me kao Roxelana. Tako se i zove moj domen, blog je Roxelanin kofer, samim tim što je kofer, reč je o putovanjima, ali ne samo o putovanjima. Blog je moja strast i nešto što ja bukvalno
radim uvek stalno, na što stalno razmišljam i uvek smišljam neke nove teme. To nisu pretežno, u stvari to jesu pretežno putovanja, ali ne moraju da budu putovanja, već mogu da budu neke zanimljive istorijske priče, mitološke priče. I baš kao što i kofer, sve može da stane u njega. Inače, sam novinar, to mi je kao profesija, jeli? A usput sam i mama, tako da eto, sve sam nekako sklopila, ali blog je ono što zapravo ja volim da radim i to je ono što ja zovem strast, a svaka strast, ako je strast, održava i održava se mnogo dugo, čak duže nego ljubav. Hvala. Hvala svima, ja sam Dunja Ivanović i oni koji me znaju sa Instagrama, znaju me kao 04.40am. Na Instagram postavljam svoje radove, dakle bavim se digitalnim kolažima, fotomanipulacijom i tako, a pored toga sam i novinar i pišem za neke portale kao što je Vibe magazin. Objavila sam neke tekstove i za Kultiviši se, a neki su mi izašli i u Elu, Huffington Postu, Berlin Art, Parasites i tako. Hej, ja sam Martin, poznati kao Artstation na Instagramu, bavim se fotografijama, pored toga sam influencer već godinu dana, fotografijom se bavim od 2013. Tako da, to je ukratko od meni, pokušavam da pokažem novu realnost i ono što zaista jesmo, da pokažem kreativnost i lepotu svakome od nas. Hvala. Dobar dan svima, moje ime je Marija Bičanin. Pre svega ja sam apsolvent na Fakultetu za hotelijerstvo i turizam, a pored toga sam i bloger. Na mom blogu možete pronaći putovanja i neke priče vezane za fotografije. I to bi bilo to. Dobar dan svime, ja sam Željko Mitrović, vlasnik Nirvana Spa centra i bavimo se izdavanjima apartmana. Tako, informacije neke koje možete pogledati na našem sajtu, bavimo se 6 godina i pokušamo nešto da unesemo novo ovde kod nas. Ajde tako. Prvo smo završili sa travel panelom, sledi dve karte za bioskop, gde će gost biti naš glumac Bojan Perić, tako da verujem da će biti jako interesantno za naše gledalce. Jedan. Opa! A, ponovo, dobro dan i dobrodošli na panel Film Fan Kluba, ali... Pričamo o filmovima, glumcima, bioskopima i ovom prilikom želim da predstavim naše goste, pa možemo reći. Bojana je Bojana Rnjak iz Dexin filma, distributorske kuće. Onda tu je Igor Gordić iz Art Viste. Aleksandra Garić iz bioskopa Cineplex. Bojan Perić, glumac. Uroš Milojević, takođe glumac i vodi Instagram profil Caca Juki. I možemo reći Lunej, bloger filmski. I mi smo sad krenuli da jedeš drugo. Ovde su moje štiklice i poklon koji sam dobila na Bloger Festu. Tako da, javljamo se kada stignemo, tj. Kada odlučimo da tećemo, jeste i šta.